Suzy, zašto sediš? Lily, a ti? Tako je. Dok niko ne vidi, poješće tortu. Super. O, ima još jedno pače. Umjesto toga, Lily može pomoći Suzy da pojede još jednu pileću nogu. Cool. Eto, sad mi je dosadno. O, mislim da znam šta ću da radim. Uvek me zanimalo kako će Suzy izgledati sa brkovima i bradom. Fuj, odakle mi je pileća noga? I gde je moja torta? Šta se desilo? I odakle mi to na licu? Quentine, pazi se! Znaš šta ću ti uraditi zato što si mi ukrao tortu? Evo ti! Držite me, padam. Tako mu i treba, bezobraznik.